dite. Ono misle, vrati se kod njim u krevet. Pošto znači nije tako mene krevet plače. Neko ostane, kaže, bar do Božića. Jo. Jo, on bio tu, rekao, sedi tu, rekao, vidi s njom, postane do Božića, otkada rekao, on te mene više u pičku materi. Ja ga gledam ko da je moj, razumiješ, ko da mi je djete. Ja sutra svome djetu rešavati to. Rate, što ćete postane mene u pičku materi. Ja mu kažem, rekao, ajde, dođi, rekao, sedi tu, rekao, vidi tu s njom, rekao, riška. Jedan me sad zove, kao, jesi ti njemu, rekao, da ste mani me, pičku materi. Jesam, rekao, a došla, plače na krevet. Šta mene pitao, nije on, sam ga ja rodio i radio što hoće. S kim hoće što hoće nekada? Prvi šest. Ma, ovo što on sad radi je katastrofa. Ne ovo, kad bi se on ugodio sad ženi i ostao sa ženom, to sam ja isto rekla. On bi se negdje izvadio. Da, da. Ili bilo koje linije, ili anite, bilo koje. Da, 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 ali ne može nijedno od njih tri da se uhvati, jer da je mogo do sad da se uhvati. Da, da, jedino ženu može. Jedino ona. Ali kad malo bolje pogledaš, nije ni budala, što nije bio ni sa jednom. Kad pogledaš kako se ona... Ajde, Ana, mučena još i bolje. Ali kurac, je noćno kod Bilala odmah. Vidim da se razumijemo, sve tri su muljale. Da. Ima i toga. Ali kad ti hoćeš da budeš sa nekim, ne bi ti dočekao da one muljaju. Da, da čim, si ti da budeš. Čim su se pojavili, drugi momci ne su odmah otišli. Pa da. Ona je kod Bilala, Milica je kod Cara, ovo je kod Zove. Da. A čini mi se da je i prije toga Milica nešto uvala sa Bilalom. Bila je neka flertnica. Tako da, ono kad je bilo ima i toga. Pivo. Ima i toga, ali opet sa druge strane, onda je htio. On je do sada mogu da bude svakom od njih, pa nijedna ne bi pošla kod nekog drugog. Jel tako? Tako da... Da, nisu ne mogli da čekati do kraja života. Meni je krivica 50-50, no, njihova, znači tako ne, da... Ne, sigurno, za sve treba dvoje. Da. I da su se smuvali iz ovo što su radili, za sve treba dvoje. Da, da, tako da, svi su mi jednako tu krivi. Nekad su mi bile više one, a sad mi je baš ono 50. Da, on sad baš vozi. Evo je ovo, taj mon reality, znaš. Vidio da može. Ima te benefite od njih. Doručak, ručak, večera, cigara. Gledam ga juče šepa sa ženom i posle toga jede sa Milicom. Onda slatko, posle emisije jede sa Anom. Onda dođe Anita, opere mu veš. Dobro, Anita svakako je tu, pa je tu u krevet s njim, da. Ali da se razumijemo da najveću lažnu nadu da je Aniti. Ona se najviše nada. Jeste, ali najviše je njoj i pridao zato što spava sa njom već mjesec dana, razumiješ? Spava sa njom. A i ona je najviše zaljubljena u njega i to je činjenica. Šta god je radila, da, jeste. Da. Ona je čak nije najbolja, ona je bolesno zaljubljena u njega. Ona je opcija. Da, da. Ali da jeste, jeste. Da ona se kune u dijete i dođe opet. Da, ona ne, kao da ne može da se kontroliše. Da, da, totalno. I onda mi je bude žao što se toliko ponižava, nesretno. I meni sinoć došao, plaće. Meni stvarno nju žao bude. Ja mu kažem, ako spavaj, kod nje 2-3 dana, idu u pičku. Šta mene pitaju? Ona, ja sam rekla, ili se skloni skroz, ili pristani na to što imaš sad. Nema da plačeš. Ili, ili. Ne možeš... Pa ne, ona hoće da bude bitna, nebitna. Ja. A neće mu, nem taj način. Ili ona je prezgodna, prelijepa. I vrijedna i sve, a toliko se otrcala s tim bezmozgovićkim ponašanjem. Da. Znate, čist primjer kako djevojka koja savršeno izgleda i ima stvarno kvalitete, može sa svojim bezmozgovićkim ponašanjem da se otrca. Čuče sa njim i palčica, riba, sve. Onako ponjela muke. Nije problem da se ona jednom, dva put ponizila i da je stala. Ona je prestaje i sata u sat. Ona, ja ne znam kako da je se objasnila. Ona ide iz... Ona je, da, iz greške u još veću grešku. Dobro pričamo. Pričamo, da. O Aniti. Da nije problem da je napravila jednu, dvije, tri greške i da je stala. Ona ne prestaje sa greškama. I žao mi je što nikako neće da posluša. Nikako. Neće, ona misli da je najpametnija. Ona misli da ako kaže... Sutra ulazak, čekam ulazak, da će to njega da privuči, da ga vrati. Ana cik-cak. Ajde, ćuti danas. A što ajde. Si skinula tako? Mislim, iskreno nije baš za taj kratki rukavi, za to januar je 6. Pa nije mi zima. Što meni obično bude. Evo je ona, eto ti. Pera. Pera, bre. Pera druga. Slušaj ga.
Da zove me. Ma jeste. Počuješ uče mi da ne jebote on. Šta pričam? Samo sam i ja čula. Ajde mi spletki. Hoću samo da završim. PERO! Oglasio se Pero.